U novoj emisiji serijala Šta kažu mladi u sredu 12. oktobra od 20 časova govorimo o ulaganjima u sadržaje za mlade. Šta je do sada sve urađeno u Kraljevu kada je omladinska politika u pitanju? Teretana na otvorenom. Imali smo projekat izgradnje rekreativnog ambijenta u Borićima, uređenje sportskog javnog prostora na Beranovcu. Sve što je do nas je da mi učinimo, da im pružimo uslove, imaćemo skate park. Koliko su mladi zadovoljni postojećim sadržajima? Koristili smo i trim stazu za Boriće i terene pod obalom i stvarno nam je to dosta značilo, pogotovo što su tereni novi. Volao bih da ima neki skate park. Mislim da bi to onako baš poseklo im dečicu onako da se više kao bave nečim što nije telefon i kompjuter. I možda bi nam odgovarao malo veći bazen ili da je zatvoren ili tako nešto. Šta kažu mladi? Sreda, 12. oktobar, 20 časova, samo na regionalnoj televiziji Kraljevo.